Что знаешь? За кого? За мене? Где ты? Па, не знаю. Ты же сама из-за шесть кучи. А? Сама из-за шесть кучи. Что пробовал, блин? Сад. Как не умем да сакрим, брате, да попиздим. То ме толку нервира код мене. Ой. Što sam namerno bio na suncu, razumiješ, izgoreo kao rak, da se ne primeti. Je pola ovih tvojih odnosa. Pa to nisu odnosi. Prvi Miki i Matora su rekli da ja nisam bila s nekim, nego su stavili to što sam ja sedela i pričala s nekim. Ja sam tebi rekla sve. Mislim, ja sad tu da lažem, ti izađeš za 15 dana i uđeš da kucaš, da gledaš. Sam ćeš da vidiš. Znači mi je ovo zadnje. Šta? Jelica. Ha? Jelica. Šta je bilo poslednje? Komandarisanje.
Ti si muško, tebe boli kurac. Pa ti si muško, pa nemo, pa to je ono što mene sad sve stiglo. Mene je sad sve stiglo. Znam i kad si vidjela baku i sve ja to znam da te puklo. Ali mora bude šaka, vrate, ne sve dozvoli da se slade dušno. Nikako. Gdje se me kako je to steže za nogu i sad. A da. Ovo ste kao vezali ja. Ja razum žujem. Ne, ja sam razum žujem. Čovjek je, vidi. Ne mogu se da... se nežiš. Pa ja sam se pripremio, ako si se plašila moje reakcije, ja sam se pripremio da ću da vidim tako neke stvari. Nisam se pripremio da te gledam kama sutri, kako si u spotu i ti na moru, kao ja i plaža. Naravno, ove gluposti da... Da ne jedem ja mnogo govna, ko zna šta može... Ne. Tako ću ti neke stvari da te napušim kad iđem odavde. Sve da si šabanka bila u nekim momentima. Vidi, ne mogu da veru.